Ekološko društvo Prijatelji Čačalice nastalo je udruživanjem dva udruženja i svojim radom i programom nastavlja da sledi pokret Gorana. Važnost Čačalice je višestruka i bogatstvo biljnih vrsta i lekovitog bilja je nemerljivo i predstavlja pravu ekološku oazu grada Požarevca. Udruženje u ovoj godini posebno stavlja akcenat i na održavanje šume i seču suvog drveća. Čačalica je spomen park, ali istovremeno i park prirode od izuzetne vrednosti, jer na Čačalici postoje negde oko 124 vrsta raznih, što lišćara, četinara, ukrasnog šiblja, ruža, cveća, a imamo negde oko 320, valjda je napisala Svetlana Ceca Rakić knjigu o lekovitosti drvenasti i zelenih biljaka. Neke su manje lekovite, a neke su baš lekovite. Tu je od tih drvenasti i dren i breza i kesten, pitomi domaći. Tako da, a od trava, to je sada ovim košenjem nešto nestalo, ali nešto još uvek može da se nađu te lekovite trave koje ona obradila i jako je korisna kao knjiga za edukaciju dece oko tih lekovitih. Mi i planiramo da napravimo jednu žardinjeru koju bismo te lekovite biljke posadili i mogli da pokazujemo deci kad dođu da posete, ne samo da se igre, nego nešto i da nauče na Čačalici. A naučit će sigurno da ima negde oko 30 vrsta četinara i oko 100, inače ukupno 95.000 sadnica. Možda sa ovim izdancima, izbojcima ima i više, ali sada je to tako izbrojano, ima negde oko 95.000 stabala zasađenih na Čačalici. Planovi za 2018. godinu ogledaju se i u jako zanimljivim i mnogobrojnim projektima, kao i rekonstrukciji česme koja se nalazi u blizini ekološkog doma. A mi ćemo još pored tih nekih aktivnosti oko toga kako šumu da zaštitimo, jer ne znam da li je baš sada bilo bezbedno, nećete vi moći da snimite, ali dosta su ovi jaki vetrovi porušili i oborili suvih grana, tako da i to samo kretanje kroz šumu je malo rizično, ali mi ćemo da kažem, sklopili smo dogovor sa DIT-om šumarstva, Savezom inženjera i tehničara, da se i oni priključe i da nam pomognu stručno da rešimo pitanje tog sušenja. Posebnu pažnju, i to ćemo početi 2018. godine, u stvari ove godine, na 22. marta, kada je Svetski dan zaštite voda, tada ćemo ovde na ovoj spomen česmi da otpočnemo radove i da se dogovorimo kako ćemo tu česmu ponovo da revitalizujemo i da je vratimo da može da se koristi voda za piće.